I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo gledati najjeftinije računare preko Olixba. I da vam kažem, subujte za kanal Alding Zolu, neću vam banavljati, više imate u sve ostalim videoma. Subujte se, preplatite se na moj YouTube kanal, a mi ćemo sad krenuti na video. Ko što se tiče, učit ćemo kompjutera i desktop računari. Naćemo računa za GTA. Kao evo vidite, ovo vam je računa za GTA 5. E, moj je tako nešto sličan. To je ovako nešto sličan. Nije nešto, kom ne... Dobro, nije nešto... E, sad ćemo pokazati. I evo, ko je ovaj računar? Evo ovaj računar! Ćemo vidjeti sad preferencije. E, ja kako se već kažem da vidim. Intel procesor. Procesor, aha. Brzina procesora 150 MHz, hard disk 320, operativni sistem RAM 4G. I ova. Ali, najjači računar koji bi trebali kupiti, na primjer za Fortnite ili PUBG, je ovaj. E, ćemo samo nešto pokazati. Ovo što sam tijelo, sad ćete pa vam pokazati. Evo je računa, 2000 maraka. Jeftin računar, dobar, dobijete džojstike, tastaturu, dobro, nije baš moj takav, ali ima aplikacije, Windows 10, kapacitet 8, možda Fortnite, fatat vidite već, 10-ka. E sad ću vidjeti ovdje već ovo ću vam, ostavit ću vam link u deskripciji, ali ne. Otvori samo vrata. E, pošto moram kako sam, znači, zatvori vrata. I imate i dronovi. U, ovaj ću ja sad dronoma naručit. Vidjet ću sve da ne mogu ga naručit. E, klikti ću naručit. Ne trebate prijavite se. E, to je to. E, ne trebate vi to. Mislim, meni je naručit. No, i, ali, šta bi da vam kažem? E, računari kad kupujete. Kupujte uvijek sa garancijom, stanite, ne sad će izaš, ne sam da vidimo na YouTube. Što će to biti kao ROM tu, da ste tako sličio, govorit ću vam o setupu. Pišite dole u komentarima što vas interesuje. Nećemo tu. Sačekajte malo, sačekajte ljudi. Ukucat ćemo gaming, ukucajte gaming. Čete sve vidjeti. Malo. Pogledat ćemo sad Miloša HD i dajmo muđi zeta. Pozdrav se muđa riječe ljud, ali dajmo njegov zeta. Tu je skoči. Baš je lep, baš je cool. Također, varile se slušalice od Logitecha. Dobre su, odlične su, iskreno preudobne. Baterija bi mogla malo bolje da bude, ali ono, 12 sati baterija, 13 sati koliko već traje, nije toliko loše, brzo se... Vidite već ovo. Ima
imate 3 kod velika računare, monitora, 28-27 giga, možda 32 giga, aha, na ramu, ali to znam, brat. Meni bez vezi, ili vama, pišite u komentaru. To bi bilo to, naravno, klipa. Naravno, klipa i... Tschüss, goodbye, Stanion!